sati Radio Beograd, prvi program i udružene radio stanice Srbije. Ovde Radio Beograd. Letelica Oral treba da dođe površinu meseca. Imam tu veliko zadovoljstvo danas da mogu ovde ime naroda da govorim. Volim ja vas. Bio jednom jedan lav. Kakav lav? Strašan lav, narogušen i ljud sav. Strašno, strašno. Sunce se pojavljaju u 6 časova i 25 minuta, a minimaks u 7 časova i 1 minut. Radio Beograd i Radio Zagreb. Dobro večer, dragi slušalci. 3, 4, 3, 2, 1. Jugoslavija je prva Evrope. Da bi država opstala, niko ne sme biti nedodirljiv. Posle 5. oktobra, Srbija je ponovo uzela svoju sudbinu u svoje ruke. Gračanice, kad bar ne bi bila od kamena, kad bi se mogla u nebesa vazneti.